Dobrodošli u bakinu kuhinju. Danas sprema baka u svojoj kuhinji fenomenalnu musaku po kojoj ćete se svi otimati. Ostanite do kraja sa vašom bakicom. Ovo je kanal bakine kuhinje i evo danas ćemo napraviti jedno kuhano jelo. Biće to musaka oko koje ćete se svi razgrabiti, verujte. To je jedna fenomenalna musaka koja baka pravi godinama. Pa evo želim sad i vama da pokažem, naročito vama mladim početnicima koji ne znate kako spremiti jednu dobru musaku gdje će vas svi vaši učenici hvaliti. I ono, što je dobro. Eto, to je to. Znači, da vidimo šta će nam biti potrebno sad za ovu musaku. Jedno 300 g mlevenog mesa koji ćete upržiti sa jednom velikom dundošom, odnosno jednom velikom glavicom luka crnoga. Zatim bit će nam tu potrebno jedno 3-4 šćena belog luka, obavezno da stavite. Zatim jedno 2 jaja, bibera, jedna pavlaka, malo aleve paprike, malo začina, može, nije moranje, može samo soli, zatim ulja i može malo tucane ljute. Eto, to je sve što bi nam bilo potrebno da napravimo ovu zaista fantastičnu musaku, normalno sa čime ćemo je praviti, pravit ćemo je sa krompirom, evo deka je sad to završio, isekao mi je krompir. I ja sam meso popržila da bih ubrzala stvar, da vidimo kako ćemo najprije, daj prvo da završimo znači, ovo meso. Šta ćemo sad staviti? Rekli smo, bijeli luk očistite pa ga lijepo ovako izdrobite i onda fino može da se... Onda u to ćemo staviti malo začin. Kažem, ne morate upotrebati taj začin, 100 puta napominjem. Mnogi kritikuju, kaže da nije zdravo, šta ja znam. Onda aleve paprike. I malo tucane, da samo osjetiš meh. Na kraju bibera. Znači to sve sad fino izjednačimo. To je osnovni sastojci koji idu u musaku. Da bi vam musaka zaista bila ukusna i kvalitetna. Tepsija ili ovako jedan džuveč koji kakao želite, znači ćete malo samo dole podmazati. Bacit ćete pola krompira. Ako sam nisam rekla koliko krompira, pa krompira možete staviti koliko želite. Ja sam ovdje negdje oko 700 grama. Ubacite meso. Zaista će biti bogata. I onda oduzgo normalno krompir. Ovo ćemo ja ideje kada pojedemo u jednom hipu. To će biti musakica samo tako.
Zato vam eto i predlažem da je i vi napravite. Dva jaja. I sad nisam rekla da tu treba dodati malo mlijeka, dodat ćemo i malo mlijeka. I jednu pavlaku. Dodamo pavlaku, nije nam potrebno baš mnogo ulja, može malo, ali vrlo malo. Tu ću dodati još malo mlijeka. Znači i malo mlijeka dodamo i to prelijemo preko naše musapice. Pa šta ćete lepše od toga? Prodrmamo da to lijepo siđe dole. Evo je. I stavljamo sad to na 200 stepeni u red. Vidjet ćemo koliko će biti potrebno, pa vidjet ćete kad ona bude gotova, ja mislim negdje oko 40 minuta, da će biti sasvim dovoljno. Možete staviti od uzgulja, ali ja neću, musaka je baš zaista, pavlaka je zaista masna. Pa idemo, vidimo se za 40 minuta. Evo je, prošlo je 40 minuta, evo naša musaka se ispekla. Evo još malo krčka na stolu. Ostavit ćemo da se malo prohladi, pa ćemo je onda probati. Evo naš današnji recept, naša musaka je na stolu. Kažem, recept je ovako namijenjen mladim mamama i početnicima, normalno i svi oni koji su nesigurni i ne znaju kako napraviti jednu dobru musaku kod koje će mirisati zaista cijela kuhinja. Evo, izvanrednog recepta. Probajte ga, nećete se pokajati, bit ćete svi zadovoljni i to ćete razgrabiti u tanjirima. Svako će po dva put cipati, verujte mi, vidjet ćete. Znači, musaka je zaista za 10+. Hvala ti Bože da sam je završila. Zašto kažem hvala ti Bože? Bože, šta mi se desilo, sad moram vam ispričati. Znam da vi svi volite čuti nešto od mene, šta mi se dešava normalno. Kod nas je juče, danas je četvrtak, pijašnji dan, da je kao otišao na pijac. Sinoć je padala kiša i Boga mi, nadali smo se i grada, tako je bilo strašno, pucali su oni sa brda gradobitne stanice. Čula sam, rakete su bacali, da nisu bacali, Boga bi nas smlatio grad. I ja sam sinoć otišla u baštu da pokrijem malo koliko toliko sa nekim plastičnim gajbama i nekim čašama ili nečim, ne znam nije šta sam sve ono pobacala. Da pokrijem ono što smo rasadili, normalno u bašti imamo jednu lepu u kojoj ja i Dejka održavamo, odnosno Dejka održava ja zbog mojih srčanih problema, ne smijem ni da zapnem to. I to sam sve lijepo pokrila i sad jutro se on pošao je na pijac i nešto ispazario i kaže vratit ću se, još nešto je ostalo da kupi, nije mogu sve da donese. A ja kažem, ja idem u baštu da otkrijem ono sad, pa ako bude večeras opet neko nevreme, da možemo da ga pokrijem i stavit ću pored paradajza, krastavaca, ono što smo rasadili. I sve sam ja to lepo sad otkrila i kad sam došla već pred kraj, vidim tamo jedan nožić za bijelu zemlju. Vjerojatno da sam ga ja ostavila kad smo sekli
kanape pa smo stavljali za krastočiće i rekao da ponesem taj nožić sad, da stavim u garažu, to je neki stari nožić, kud ga uzem, bez trega mu lava. I kako sam krenula, obula sam neke njegove cipeletine, velike kabanđe, da tako kažem, jer je zaista blato, jako je padala kiša, i sapletem se na, na one gajbe na koje sam stavila i svom silinom poletim ka zemlji, ono je mokroj, ali u tom padu se sjetim da držim nož, pa sam ga bacila sa strane i padnem i skoro sam napravila kolut. Toliko sam se i udarim koleno u tu gajbu, i, ali sam nož bacila, Bože dragi, da mi se onaj nož nekako u padu okrenuo ili nešto, ne dajte Bože, ne smijem da zamislim. Izašla sam iz bašte, sva kaljava, jedna sam se podigla, ali mi je to u tog momenta uhvatio i grš u nogu, tako sam nekako je iskrenula. Jedna sam se podigla nekako, nije me srećom niko vidio ni da se smeje, ni da, niti da plače. Meni je došlo da ugličem kako sam mogla tako da se saplete, pa imala sam one cipele 3-4 broje veći normalno. Ali šta hoću s tim reći? Čovjekova sudbina je, verujte, neizvesna. Delići sekunde mogu da odlučuju o čovjekom životu i tako da ne znate u jednom koraku šta može da se desi. I u kući, i u dvorištu, i na ulici, i svud redom. Budite obazrivi i vodite računa, zaista. Eto, to sam htjela pre ovog recepta da vam kažem. Musaka, ako vam se dopadne, pošaljite mi lajkić, eto to pričam non stop, pišite komentare. Baki, družite se, volim kad vidim da se nako lijepo družite, zaista, zaista. A je to milina gledati i iščitati. Potražite me na Facebook stranici i šaljite mi i dalje vaše sličice bakinih recepata, to obožavam, volim kad mi pišete. Ja kad stignem odgovorit ću, jer sam zaista jako puno zauzeta, ali uspem ipak da svima vama odgovorim. Ako se niste prijavili, prijavite se subscribe na kanal i sutra ujutro ćete znati koji novi recept je baka objavila. Uključite ono zvonce da vam zvoni i eto, znaćete već ujutru, a bakin kanal objavljuje svako jutro neki nov recept i neko novo iznenađenje. Sigurno sam da vam se pogača koja je išla bila dopala, evo sad će biti ova lijepa musakica. Možda ću tu ubaciti i neki recept koji je bio na početku, koga nije pogledao, pa između ćemo staviti i tako nešto. Eto, to je bilo sve, ostavit ćemo malo samo musakicu da se malo samo, što kaže, ladne, ide i kada se vrati iz grada, pa ćemo onda da napravimo presek. Hvala vam što ste se i ovoga puta družili sa vašom bakom, baka vas puno voli sve, zaista se vi moje duše, moje pčelice, moja velika, velika srca. Ljubim vas odavde do neba, do zvezda i zna se, do Boga. Čujemo se, ostanite na kanalu, vršit ćemo presek i degustaciju ja i Dejka. Eto. Evo sad ćemo da probamo našu musaku, ona se je malo prohladila. Dejka nam je stigao sa pijace. Vaš glavni degustator. Nisam mu još mi ispričala što mi se desilo. Ovo sad neće moći baš tako nas izvadi, ali probat ćemo. Zato što je vruće. Jao, kako miriše.
Deka, kako da ti sipam? Da ti sipam, ajde malo ću da ti sipam ovako. Pa ti probaj. Ali božanstveno. Evo, izvoli. Hvala, da probam. Odlično. Dobro. Lepo. Super je. Gleda što je dobra. Jao što je dobra, majko moja. Stvarno je dobra. Ma. Imamo da ručamo samo tako. Jao. Fantastično. Fantastično. Evo sad ću vam pokazati i presek unutra. Evo. Sjajna. Sjajna. Bila je u redni negdje, sad ću da vam kažem, oko 50 minuta. Znači oko 50 minuta na 200 stepeni. Bila je pokupljena s onim staklenim poklopcem od ovoga. I onda sam pred kraj otklopila i tako da se malo zapekla. Sjajno, zaista napravite, probajte i uživajte, kako ono baka kaže, u svakom zalogu. Prijatno, dragi moji.